Juče sam pričala sa tetkom, sestrom od tetke i shvatile smo nešto jako moćno. Ona mi je pričala kako bi želela da nađe neki sport kojim bi se bavila redovno i setila se da ona obožava odbojku, igrala je profesionalno odbojku jedno vreme i volila bi odbojku, ali onda se setila, kao ona voli odbojku, ali poslednji put kad sam igrala odbojku, kaže meni ona, nije mi se svidelo, bilo je previše naporno, previše tenzije, igrala sam sa nekim momcima koji su želeli da smečuju, da dobiju poene i kao bilo je previše intenzivno i kao verovatno mi se više ne sviđa odbojka, moram da nađem nešto drugo, a ona je obožavala odbojku. I meni je odjednom sinulo, čekaj, nije da ti ne voliš više odbojku odjednom, nego taj poslednji put kada si igrala odbojku, način na koji si igrala ti se nije svideo. Nije da ne voliš odbojku. I ovo se desi u našem mozgu. Način na koji smo nešto poslednji put se desilo ili smo uradili, naš mozak onda to zabeleži, to iskustvo zabeleži i zapečati tu aktivnost kao ja to više ne volim, samo zbog načina na koji se to dogodilo. Znači, za nju nije da ona ne voli više odbojku, nego ne voli taj način igranja odbojke. Znači, kada bi našla drugu grupu ljudi da sa njima igra, bilo bi jako lepo. I kada mi zapečatimo neko iskustvo na osnovu poslednjeg našeg puta kada smo to iskusili, samo zbog načina na koji se to desilo, možemo da zapečatimo za sebe mogućnost da ponovo imamo to iskustvo u životu, što je šteta. Tako da pitajte sebe šta ste to zapečatili, ne zato što to ne volite, nego zato što se možda desilo na način koji vam se nije svideo. To je šteta. Šteta je da nemate više to iskustvo u svom životu nikada zato što ste ga zapečatili. I meni se desilo slično sa planinarenjem. Išla sam sa mužem i obožavam da planinarim šumom i on je muškarac, on voli da planinari. Išli smo uzbrdicom ko koza, koze idu pod ručnom i on je želeo što brže stigne na vrh i ja sam ga pratila i ja sam tad rekla meni se ne sviđa više da idem na planinarenje. A to nije bilo tačno, sad sam shvatila, nego taj način meni ne odgovara. Meni odgovara sporijim tempom, da ja uživam u toj šetnji, uzbrdo, polako, tako da bi bilo šteta da sam ja tad, jedno vreme sam i prestala, ali bilo bi šteta da sam ja prestala samo zbog poslednjeg iskustva.